Od juče negde od 17 časova, kako imamo informaciju, pa evo do sada, možda malo ranije, u Pirotu je palo negde oko 60 litara kiše, Veliko Gradište ima 80. Ja sećam one velike poplave, čini mi se da je bilo otprilike tu nešto. Bilo je svega, bilo je i vetra, bilo je i grada tu i tamo, jake kiše i tako dalje, ali smo, čini mi se, ipak dobro prošli. Vi se upravo vraćate iz Toplog Dola gde ste imali posla, pa ajde da krenemo od toga. Pa tačno, juče od 17 časova je počelo da je ogromne padavine na našoj teritoriji ovde. Na našu sreću, u Pirotu je pala kiša sa gradom, tako da nismo imali, znači, neke velike štete. Najveća količina padavina na Staroj planini pala. Evo, ja sam sa direktorom direkcije i sa Slobodanom Radičićem nadzornog organa, koji je zadužen za ovakve situacijama da deluje sa mašinama, bili do sela Topidol. Uspeli smo da se probimo do ulaza sela Topidol, međutim tamo, zbog jednog velikog nanosa, nismo mogli da krenemo dalje. I neki naš sugrađanin je postavio auto tamo baš na, kod tog, kod te prepreke. I mi smo se vratili nazad, ja sad očekujem da vrlo brzo, nekoliko pola sata, pa i mašina pođe gore da to završi. E, saobraćaj u prekidu prema Topidolu? Do ulaza u selo Topidol je prohodan, znači samo ulaz u selo Topidol zbog tog nanosa ne može da se prođe. Ima još na par mesta, od mesta zvana Vojna na više. Tu nije u pitanju odron, u pitanju su nanosi, jer stvarno je ogromna količina kiše pala, i Temšica je stvarno nadošla onako, baš kako smo navikli kad su ogromne padavine što se tiče te reke. Inače, očekujem, ovdje u Pirotu imam informacije iz Dojkinaca, Gornja Visoka, da je sve u redu, da nije neki problema. I ukupno mislim da smo mi dobro prošli s obzirom šta se dešavalo u Srbiji. Rekao ste kombinacija kiše i grada, što nije tako opasno. Imamo informaciju da recimo u Temskoj bilo nešto malo, da je u izvoru bilo, da ovde u gradu, ali smo imali sreće kada je grad u pitanju, makar to je informacija koja do ovog trenutka imamo. Pa tačno, ja ispod razliju, ja sam došao tu da ja iz Cerove idem i sinoć sam bio tamo kada je počela kiša, isto je palo malo grada, ali sa kišom, znači kad pada sa kišom nije opasno, opasan je onaj grad koji pada bez kiše i onda stvarno uništava useve totalno, mislim. Ono što je bilo dobro, ja sam jutro snimio i nivo reke Nišave, ona se ovde na mostu kod Bistrice, vidimo da nema velike količine vode, bio sam i u Rogozu, čini mi se da je i suva zemlja popila svoju vodu. Jeste, a i kiša koja pada, sad sami ste svedoci da je to suvo rominje, kiša koja zemlja upija. Stvarno, dugo vremena kiše nije bilo. Noćas je bilo malo jače. Noćas je, da, padala je malo jače, a međutim, kad ne pada kiša 3 mjeseca, 4, kad su temperature 40 stepena i preko, normalno je stvar da se to tako desi. Meni stvarno, ja sam zadovoljan kad pogledam ovde, da malte ne nije došlo do povećanja. Pa evo Nišava može da se pregazi. Tako je. Ja ponovo kad je najveća količina padavina bila na Staroj planini, Temštica, Visočica, one su nadošle i očekujem da dođe do posle podne da to sve se vrati u normali. Čak i ogroman broj slivova ovih kanala gore i ovih rovina što imamo prema Toplom Dolu, sada ogromna količina vode silaze na put. Na samom putu, znači da ipak je stvarno palo gore mnogo više kiše nego ovde kod nas. U odsustvu gradonačelnika Vasića, vi kao njegov zamenik, ste i zamenik komandanta štaba, situaciju pratite, mada će vremenski uslovi negde tokom popodneva da se poprave. Apsolutno, to je naš zadatak. Ja sam zamenik komandanta štaba za vanrednu situaciju, zamenik sam gradonačelnika i moja je obaveza u odsustvu gradonačelnika da budem tu na terenu. Ceo štab je non stop uz zasedanju, tu smo u kontaktu, smo i sami ste videli malo pre informacije, dolaze s sve strane. Zahvaljuju se i amaterima koji su članovi štaba kod nas za vanredne situacije, čije pomoć stvarno je besprekorna, jer tamo gde nemamo signala telefonskog, imamo radio stanice i normalno sa njima komuniciramo. Evo, vreme se polako popravlja, tako da će se situacija smiriti.